Zdravo svima! U današnjem videu pripremamo varivo od slatkog kupusa sa mesom, prvenstveno za sve početnike. Za one nešto iskusnije, predlog ručka preko nedelje ili možda priprema slatkog kupusa na neki drugi način na koji vi inače ne pripremate. U lonac sipam otprilike 100 ml ulja ili da prekrije dno. Ostavljamo da se ulje zagreje. Dok nam se ulje zagreje, iseckat ćemo jednu glavicu crnog luka. Na zagrejano ulje spuštamo luk. Propržit ćemo ga nekoliko minuta na srednjoj vatri. Luk malo posolimo i nastavimo da mešamo. Posle nekih 5 minuta, kada je ispario višak vode koji se nalazio u luku, dodajemo otprilike 200 ml vode i ostavljamo ovako da se luk kuva dok ova voda ne ispari. Mi ne volimo da nam se luk vidi u jelu, tako da ja dodatno ga dinstam sa vodom. Ovaj deo možete i ne morate da radite. Dok nam se dinsta luk, pripremamo meso. Možete da koristite bilo koje crveno meso, svinjsko, juneće, jagnjeće, jareće. Također možete da koristite i slanine i kobasice, bilo da su dimljene ili bilo da su suve. Meso sečemo u kockice, a količinu određujemo prema broju osoba za koliko ćemo kuvati. Ja ovdje imam 800 grama mesa i kuvam za nas 5. Svežem mesu dodat ću i domaće sušeno. Njega neću dodati puno, dodat ću ga taman toliko da malo začinim kupus. Kada se luk skoro izdista, dodajemo meso i nalivamo otprilike nekih 400 ml vode. Ostavljamo sve da lagano provri i da se meso kuva neko vreme. Nakon nekih 5 minuta pogledamo koliko ima tečnosti. Ja sad ovdje vidim da je potrebno još i stavljam između 400 i 500 ml vode i ostavljam ovako na srednjoj vatri da se sve zajedno kuva oko sat vremena. Nakon skoro sat vremena dodajemo suvo meso i sipamo 500 ml vruće vode. Ostavljamo sve dalje da se kuva. Za to vreme pripremit ćemo kupus. Odstranili smo koren i listove koji su se sasušili. Odstranite još ako ima neke nečistoće ili ako vidite još neke deblje ovako komade korena. Zatim kupus sečemo na krupne komade. Ukoliko kupus isečemo sitno, on će se u toku kuvanja raspasti, a to nije dobro. Želimo da on ostane u komadu i da zadrži dozu hrskavosti. Pošto isečemo kupus, dodajemo ga mesu i luku. Pošto dodamo kupus, sipat ćemo još 500 ml vode. Stavila sam 1 kašiku suvog začina i 2 kašike crvene paprike. Začine opet možete da dodajete po ukusu. Dodajem još 1 malu kašičicu belog luka. U prahu možete da dodate i sveži i dodat ću 1 kašičicu bibera. Biber dodajete po svom ukusu. Možete da dodate još i peršunov i lovorov list. Pošto smo dodali otprilike začine koji nam odgovaraju, poklopit ćemo kako bi nam se kupus upario i splasnuo. Posle nekih 5 minuta kuvanja mešamo tako da ovaj gornji deo spustimo dole na dno zajedno sa začinima.
Dok mešamo, proverimo koliko ima vode, dodamo otprilike još jedno 200-300 ml i ostavimo sve zajedno da se kuva. Kuvajte uvek u manje vode jer je mnogo lakše dodati još vode nego čekati da sve uvri pa da se raskuva. Nakon 30 do 60 minuta kupus je skuvar. Sad zašto 30 do 60 minuta? Ako kupite mladi kupus koji je mekan i rastresit, njemu će trebati 30 minuta da se skuva. Oktobarski koji svi stavljamo za kišeljenje, njemu treba 45 do 50, a zimski koji je tvrd i nabijen, bogme treba mu i preko sat vremena. Kada je kupus već skoro gotov, pravimo zapršku. Ja pravim hladnu zapršku od 1 pune kašike brašna i malo vode. Možete da pravite i prženu, ulje, brašno i crvena paprika, ali je ne preporučujem. Pošto promešamo, dosipat ćemo još malo vode. Pre nego što budemo istresli ovo brašno, ugasimo vatru. Jer ako ga budemo istresali dok nam kupus vri, stvorit će se grudvice. Pošto promešamo, upalimo sve na laganu vatru još da se krčka jedno 10 minuta. Ukoliko vam je ovo pregusto, slobodno uspite još malo vode. Ostavljamo da se krčka još 10 minuta. Kupus nam je gotov, on na kraju treba da izgleda ovako. Komadi i komadići mesa, kupus koji se nije raspao i fina kremasta čorbica. Prijatno!